два на чому навчиш. І звідти, ваше величенство, але морила сам до побігні в село. Чого робиться кропиться? Не можна гледам, какова данішня младість буче крапи. Као за три дана не їла сува лепа. А како смо ми все вона наша стара времена. Ясно не видали, кропиться, кропиться? Баш ко я се борим о свом сину. Ако сте розположені, да мене ще прикаже. О, како час, ваше величенство. За вами у свако доба дана і ноч. Ясно ми, драга, да, ми продукли пасту земні і у се презвамо моліме слуши око мовку. Ви водите, ваше величенство, я ось за вами. Ако треба, і продовжувати. Капеличе, може ми потворили доку нашу живлє. Lepa kraljice, bit ćemo najsrećniji par ljudi, lepa
pa kraj sebe. Cipele su dvije, nogavice su dvije, rukavice su dvije, pa ne može nijedan princ biti bez para. Znaš li blizuće da podmazio šarske na vratina? Znam li je pa kraj sebe, a znaš ti došli u zelje za supu? Znam, a znaš li ti da natrca zrba za potpalu? Znam li je pa kraj sebe. Vi ste divni, prilijepi. Budite moja nevečka, ja te zaručujem, reci da. U ime. Sad čekajte lijepa krajice, odmah ću pozvati svoga oca, našeg svjetlog cara i sve uvažne zvance, da im objasnim da sam našao djevojku koju sam tražio. Pričekajte, tata će se raditi. O ne, bliži se ponos, ja moram da hitam domu svom, zbogom ti ćemo lijepo. Gdje je, sine moj, ta lepa vila koja je to čarala? Nestala je! Imamo dve lepotice, Pepina i Roza. Ali ipak, mislim da je princu draža Roza nego Pepina. Ne, ne, Pepina nego Roza. Gdje je ona? Ona mi je za druga. A ako je bila neka prinče, ona je tu. Sigurno ne bi otišla bez doviđenja. Tata, bila je tu, to nije bio samo moj san. Generale, idite provjeriti malo koga se pericama. Brže. Da se to dragi prinče nije samo pričinilo? Ne, tata, zašto mi ne vjerujete? Bila je tu, igrao sam sa njom i pričao sam sa njom. Nije to bilo samo moje vizije. Pa vizije, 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 televizije. O, televizija, televizija, šta sam ja tebi spidio? Da poti nam vaše veličanstvo da nam stepen sa ne ničeg o svoje cipelce. Bila je tu, nisam sanjala, to je njena leva cipelca. Dvostite će i kosti, generalni spraznite dvorac, svi napolje! Izumijem, sutra ćemo svi na obišu ceo grad i pronaći tvoju prelepu vlasnicu, buduću princezu.